Evo, nekoliko minuta stojim ovde na prozoru i pratim šta se dešava na nebu, ne zato što sam neki geoinženjeringčar, nego zato što sam čovjek zdravog razuma. Od kad sam ja kročio na ovu planetu, Bogu hvala, nikad nisam vidio ovako nešto i da se to kontinuirano smenjuje na nekih 15 minuta. Znači ja 15 minuta sam boravio i ovo se formiralo. Dakle, ovo je negde periferno, na neki način kreirano, kako god, za one koji se prvi put susreću sa ovim, zvučaće im poput teorije zavere, kao gurači oblaka i ostalo, ali postoje gurači oblaka i postoje, mislim, geoinženjering kao jedan sklop koji je jako ozbiljan i služi za kontrolu vremena, o tome sam već snimao i pričao, ali evo sad vidite uživo kako to izgleda. Znači, ništa nije montirano, ovako je. I u svakom slučaju, kogod želi, može u ovom trenutku izaći ispred i pogledati gore u nebo. Nije zgoreg da izvodiš glavu iz peska i pogledaš gore. Da, dešava se, da, kontrolišu vreme, da, na Svetskom ekonomskom forumu pričaju o tome kako je to jako veliki problem, Kina već godinama nema sunce, pa nemamo ga ni mi, nama ga zaklanjaju i ono što ima, što Bog da, par dana da bude normalnih zdravih oblaka, to se jako, jako, jako brzo reši, baš geoinženjeringom. I ovo su neke stvari koje imate priliku i sami da vidite, ali pod uslovom da koristite zdrav razum i da izvedete glavu iz peska. Ne bih ja to nešto mnogo da dužim, čisto da vidite kako se stvari menjaju. Ovaj video sad traje minut i 47 sekundi. A pogledajte šta se desilo umeđu vremenu. Na koji način to funkcioniše. A došlo je, eto, kažem, ja sam 15 minuta tu, znam kako izgledalo pre 15 minuta, znam kako izgledalo pre 45 minuta. Jer sam povremeno gledao, bilo mi je bitno da vidim šta se dešava, jer ono moraš da imaš četiri odevne kombinacije, jer se četiri godišnja doba menjaju, a kad se krećeš na 700 metara si suv, na drugih 700 metara mokar i na trećih 700 metara te uhvati sunce, pa te uhvati na novih 700 metara kiša, sneg, led i evo, kao što možete da vidite, kao da prizivam da čovek izađe i da pogleda nešto, mada ova žena verovatno samo želi da skloni sve ovo sa terase kako bi sačuvala svoju imovinu. Cela priča se bazira oko toga da je mnogo važno da ljudi shvate i da izađu iz te mainstream ćelije zvane teorija zavere. Znači, gde god čujete reč teorija i gde god čujete ovu drugu reč zavera, sklopite te dve reči u jednu, a to je istina. Nije džabe CIA 70. godina izmislila taj termin da bi apsolutno na svaki mogući način ismevala istinu i onda kad vidiš gomilo ljudi kojima su glave zabodene u pesku, oni ne mogu ni da uopšte provale o čemu se ovde radi. Jer njima je lakše tamo da veruju da postoje neke klimatske promene. Kakve druže klimatske promene, ono, nemoj da si naivan, kao francuska sobarica. Pogledajte vi ovo. 50 nijansi šljive. To može biti jako, jako, jako interesantno za gledanje. Što je jedan sasvim prirodan oblak i ovo je prirodno nebo. Slučajno čujete, znači sve ovo što ja rekao sve je laž, znači nema dodirnih tačaka sa istinom. To je produkt moje mašte, jer ja sam ispravnog mozga i tako je mnogo lakše funkcionisati, mnogo lakše da prihvatiš stvari, mnogo lakše ćeš da stvariš sve te stvari i bit će ti mnogo bolje u životu, jer nije ti dovoljno loše da bi uradio nešto dobro za sebe. Tako da prodavači magle u tegli na kojoj je trenirao Novak Đoković za 250 dinara uspešno prodaju svoje proizvode. Zdravi bili, ne dajte se namagarčiti i ono radite na sebi da budete zdravog razuma, ne dozvolite da vam nacionalna frekvencija ispira mozak. Svako dobro i sve najbolje želim. Zdravo.